Vater, Nećemo suda. Pa moraju. Saška, popili su, moraju. Ma znam, brate. Pet minuta i prođe će i bre. Ajde, sutra je svada. Bože, pomozi. Divna. Pa daj, utaraj ga u krevet, divna. Pa daj, ajde, utaraj ga u krevet. Ajde, moramo da spavamo sutra, molim te. Ajde, druž, ajde. Ajde, Marko, odi u krevet. Stani, divno, ustani, brate, jesmo ti žena, šta je? Kume, kume. Pa ustani, bre, alo! Ustani, sutra ti je svadba, ustani, jebem u mater. Ajde, molim te. Idemo napolje. Ajde, se žalio. Ajde, smijenim. Ajde, reci mu krevet. Ajde, Marko, ajde. Ajde, lezi. Ajde. Divno, idi u krevet, idi u krevet. Pa nisi pijan, nije niko pijan. Nisam pijan, nisam. Ajde, lezi, ajde, brže. Sutra je svadba. Divno, ne daj mu alo, bre. Ajde, na sat, ima da mu se desa, koji ti kurze. Nemoj, Marko, pa nemoj, bre, Marko. Dođi, idemo da pale meni. Marko, nemoj. Što staka vamo? Ako vas probude pre nas. Marko! Pa Marko, aj dobro, idi ti sad tamo, ajde. Aj, Marko. Obavezno me budi, to je stopno. Pa da budeš naši šusta, obećavam. Naši šusta ti stavno. U sem. Naši šusta ti sada. Ićeš mi ja. Samo da zapali cigare. A ono me čao, pa da se deneš. Ne. Ajde, nemoj. Ajde, dilezi. Ajde, pa sutra ustajmo. Jo! Šta je bi meni? Pa udari nju, a ova mene, matora ti mene. Pa šta je bre ovo? A mogu da kurac da vas napijem? Pa kurac da vas napijem? Ovu Jelenu da poštujem i to je to. Jelenu i Zizu mogu da poštujem. Ljubite. Da me poslušaš. Neću samo. Joker, polili su ga. Polili su ga Žiža, mora se istučiti. Mora malo da jebe. Da, svi skočili na njega veseo. Ne skreću ga njih. Ja ne znam šta su skočili. Ja ne znam šta hoće. Ja vas čuvam, ne sekirajte se. Alo, Bane, brani me. Baš mi došlo pogrešan trenutak, Marike. Nema da ti se braneš! Mene da niko da brane, pogotovo ne ti! Sanja, izvini, molim. Da, da. Pa ne treba da skačeš zbog mene! Jel ti vidla? Vidla! Neću da ti imaš za mene. Ja pak je klizelo. Mohra sam. Pa deco, nismo poludali. Pa poludali. Sutra svadba od 10, šta radite? Banet, ovo Banet, stavi tu. Od rudara i Banet. Mene ne dira.
Poludio. Kad oni vrište i svađaju se, nema veze. Kad ti neko vese... I namjero vuče Marka, DNK. To je život. Lego je Marko bio. Smrad. Ali vidio da ti skačeš. Glavo, glavo. Glavo, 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 život. Mamu svoju nabi na kurac! Znači, mamu svoju nabi na kurac, je znaš? Pa šta? Šta mi se ložiš u facu kopičke materine? Lep se da zamorila da prekineš da spavamo. A hoćeš majamo da glumiš glumi napolju. Nemoj, sad će ustati, idi tamo da ne ustaje. Pomeri. Ne idi tamo, Luna, sad da se... Hoću da srušimo sve. Nemoj ga polivati, nemoj. Marko, idi Marko, lezi bre, šta kućeš ovamo? Nemoj, pa nemoj ga, vidi pa poprska mene, alo. Pa nemoj mene, Luna. Kura si ti kriminalac? Mičo! Ja školili smo na vama! Vidite se, bre! Mičo! Znači, ja sam Luna. Ajde, sledite ga! Hoćeš napolje, ajde, izađi, pričo, ajde. Ajde, izađi da te ne puze. Halo, stavite. Halo, stavite. Stavite, stavite. Vodi napolje, župre jedno, ne tako. Sedite, Marka, napolje, neće se sjeti. Vodi me, župre, bude napolje. Slobo, slobo! Stvarno si debil. Znate, možemo li samo dnevnica obezbeđenja da čekaj da se kladje na hodan? Ako nije problem. Ne bih, nego da te smiru. Evo, evo. Odite napolje, debilčino retardiranu, bolestu! Ma da, treba mrtav pijan. O, skoči Čudovića ga bez veze, molim. Ne, nema tu. Nek ide u izolaciju. Molim te, Luna. Smirite se, alo, ti, Mina. Ne poštoš, molim te. Pa smiri se, pa znam. Teram ga da ide da spava, ali pijan je čovjek, ne smaš tako si njih, moraš da mu lepo. Pa nemoj. Pa dobro, imaš pravo, znam, ali... Ajde, Marko! Marko, lezi, divna, bre, ustani! Pa šta šta možeš? Skoči na njega, ajde, pokri ga i lezi, spavaj. Sutra bi je brkio i obrnio. Marko, smiri se, lezi sad. Smiri se. Ajde, inače ćeš ići i ti tamo. Lezi, smiri se, popio se, lezi, spavaj. Ima džoger Adriana, ali ja, izolazi. Ja, ovo. Evo, dolazi sad. Voli me, kura, šta misliš? Nisam s tobom u vezi, jer si me zanima. Ajde, bre, pusti me da živim svoj život. Moraš ti da misliš o tome. Jel, jel ovaj, mazgica ova, jebo majku svakom. Ovaj kaže, Teodore, ruž da si, on bi mu jebo mamu u piču. A se čovek kontroliše koliko može, ta, moraš i ti. Moraš. Ovaj bi prvi zaklju 15 ljudi ovdje. A neće, dečko. Moraš i ti tako da razmišljaš. On neće zbog nje, inače da je do njega boli ga kurac. Tako i ti isto moraš da misliš. Molim te. Nemoj me jebati, bate, nemam snage da te zadržava. Majke. Ja sam zato dozbro, da te debili, ja nisam tako stavljeno. Znaš šta smo mislili za nekog Filadelfiju, tečko debil, seljak došao ovde, posle 11 godina nešto pokušao u životu, a te ne možeš to da dozvoliš sad. Ne možeš. Ovo je potajeni pitbull. Potajeni. Ovo je 15 ljudi bi ovako... A se kontroliše zbog devojke. Tako i ti isto moraš se kontroliše zbog devojke. Isto tako. Znam, ali ti... Znam, matora, znam, ali vam je najlakše da izađete, dostane ona i ona sami, šta vam je to se... A znam, ali meni skido pantalone, matora, mi skido pantalone, ste mi skulirao. Evo, vi će našo... Morate mi skulirate, morate, brate. Uno, evo ću... Moraš, molim te, brate, molim te, brate, skulirao. I ne možda dobro za tiste do njega na tako. Da vas sve jebe, da vam sunac u srce da uvijem. Kad te udari prvi, pojedi ga, ali tad...
najlakše da budem ozbiljno podvratio, da sam te odnosio 205. I njemu kažem, popušaš mi kurac, mi skida pantalona, ajde ti popušim ovo, ja ga gledam ovako, svu snagu da sam prije, da ga udara i glavam, da ga otkinem, ja kažem, neću. Tako i ti moraš da misliš samo na ono što si se ovdje zgazio. Ti znaš što te čeka kad izađeš napolje, što bi to sve zgazio zbog debila jednog izgruza, koji ćeš sada vidiš više nikad. Što te boli kurac, bro, koji si ovdje zbog mene, zbog svoje porodice, svoje karijere, što te boli kurac, bro, za ono debila. On je tebi prolazan na životu, brate, sad ga vidiš možda više nikad. Čovječe, ti pevaš, ubijaš. Imaš ovdje priču, brate, imaš napolju priču, priča se o tebi, najbitniji su ovdje među top troje ljudi, su najbitniji ovdje luna i kisu. Zato što ne iskoristiti to, uzeti pare, biti dobro kotiran, uzeti honorar, biti popularan napolju. Što kad ti se to pružilo u životu? Da budeš jebeno srećan, brate. I ti ćeš sad svoju sreću da usereš zbog lika, zbog Rusije, sruti, brate. Ovo što luna, ovo, to su sve čarke, svađe, to je normalno veze. To se desi svakom, brate. Znači ti prvi se putamo lepo priđe ljudi i zamora. Ne vredi, ne vredi, to je kao Jelena Golubović. Priđeš od 50 puta i kaže, jec, ajde molim te, budi dobro da ja nešto kažem, a ono ne vredi. I 51. put je najlakše ko anđelovati ti za kosu, to je najlakše. Nego priđeš i iskuliraš kao što svi mi kuliramo. Ja bi joj prvi jebao mamu, njoj i Smilja. Meni Smilja kaže da Bog da ti cijela porodica poginula, ude su ja došla na sakam i usmijala se. Ja priđem, pljunem i udarim joj jaje u glavu. A najrađe bi otio kosu i tuko bi ostao. Stopće, molim te, nemoj da stojim ovdje, brate, da skačem opet, ljubite, brate. Molim te, nemoj. Nemoj, brate, meni je žao da bi vi koji ste mi prijatelji izađete napolje. Mene boli kurac ostale ljude, brate. Ne bi ga ni udario to. Da ovako skače, brate. On je, kaj vidio obezbeđenje, onda je pustio muđe. Da ovako skače bilo ko drugi, meni bi bilo kurac za tebe, Januša, Nikije, ja sam tu i Anđela prvi da skače. Aj, molim te, približi krevet. I ti, brate. Ja sam približio krevet. Koliko god, šta god da je, ovo je vanredna situacija. Luna, vanredna je situacija. Luna, vanredna je situacija. Ljubim te, ako mene poštuješ. Ko što ja tebe poštujem, znaš koliko te poštujem. Molim te, budi sa slobom, onda ne moram ja da skačem ponovo, da njega držim. Molim te. Molim te. Lezi, stopče. Lezi, slobo. Lezi, ajde. Vidim, Jovana, slobo vidim. Slobo. Sanja, okej, okay, ne. Luna. Kada si od jučera, brate, vidiš da to hoće, brate. Što je radio, bre, uzeo i nabedio da se ti u krevetu niči. Produkcija tražila fotoaparat. Da sam on je uzeo fotoaparat, fotoaparat bio tko tebe, produkcija tražila. Ja čuvao kao kum, rekao da sačuvam za uvijek, uzimam stupak. Što je on ukrao od nas i da o tebe. Ma mi kaže, čuvaj, ovo ti si kum, treba da čuvaš. Najlakše biti debil. A to znaš kada ja njemu kažem neko što mi se kule, kad uzme da mi skida trener. Ja bi ga glavom udario u istom momentu. Šta bi umri, bre, umri da pljašu. Ali on to ima pravo, buraz, kao što ti moraš da se kontroližaš na to. Ne možeš stalno, buraz, ne možeš. Znaš ako je tvoj ima da gledaju stalno ti iskališ. A jednom nemoj da ga skališ, aj samo jednom iskališ, molim. Doći će sve dođe, brate, na vreme, doći kad ćemo mi ne jebati veru i sve Bog danas. Molim te, nemoj opet da vas razvaja, nemam snage više, majke. Nije, samo kažem. Što sam udarila? Pa do, u afektu, u afektu. To je ljubav, ako udarite se dva puta glavu, da ne pada kiša. Ajde što plaču, mami, nisam te ja udario na seri. Ali još jednom da se čugnete da ne padne kiša. Aj, budite dobro, aj, budite dobro, molim vas, ne mogu više ništa. Nije ona htjela mene da udari slučaj. Pa nam da nije htjela tebe, samo budi tu. Ajde nešto. Aj, izvini, izvini. Aj, lesi, aj, aj. Aj. Sanja, budi tu, molim. Ja se tebe sjetim. Mora se vatiti. Čekaj, da. Neću ja, budem dušta, da nisam ne dila. Jebe mi se! Zorice, pozdravljamo te. A? Pozdrav za Zoričinog jednog fana. Zoričin, jedan fana. Ja više ovoj priči. Saška, zatvori dojmo, svi lako, molim. Zadrugari, drugari, zadrugari. Ej.
Nije kusto, još ono prema. Kusto, nema nije, ako ne probude, hoću da ono. Aj, molim te, pre nego što da ono. Želim večno, da te budim ja. Kotoplina, sokol vode. Moja kura, da ti pipačva. Dobro, da se vidiš. Ja sam toga što će ljudi da mi stane napolje. Ja sam pričao s njim danas, znam sve. Ja ti znam sve, ja sam ja. Znam sve, nije mi je rekli ništa, dobro znam sve. Ja mi kažem Filip, ono odmah ovako. Pa nije, znaš. Jeste. Iste života mu, majke. A ti znaš sve, neću ti pričao. A ja ti pričao. Samo. A ti si dovoljno ismao 2-3 dana i to je dovoljno na sve. Ja ću uvijek ja sam. Da, da, da. Jovi! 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 Ovo će, zadnji sad. Ovo treba staviti kovana, vrate. Šta? Kovana su joj trebalo staviti. Nema da mi ne držiš. Ti se ne šutimo, ako imaš paga. Znači, ja sam mislila da je 9 sam zvoni. Da, svala. Šušite se, jebala i svala. Koliko je sati? Ima i godinu. Gde ima? A oko 11 je danas. Pa ne, mnogo redu. Da, ja, da. Da, što je bilo? Ovo je da ne znaš. Šta si znaš? Šta si znaš? Šta si znaš? Ovo je glavu razli. Što zove se Nada? Ajde, resi! Pa ne zove se Nada. Ajde, resi! Vidimo što ću odim. Tu nemoj da si mako više. Bavi se, barba! Maco, počete se gledati polako na touch screen. Ono, počete lagati. Ova druga. Ja, barba! Ne, ne. Okaču jednu buću pored svoje tajne. Ne, Mrtci kjeri. Lako noć. Anči, lako noć. Ljubim te. Ljubimo te. Župate Iki, zatvori vrata, molim. Ne može mi da se zatvori da se otvori. Samo ovo je što se normalno, ovde. 700 puta gori za ta vrata, nemojte je do kraja vrata gurite, samo da ne može se zatvarati, ljudi, dragi, konstantno to sve radite. Ovo je nevjerovatno je. Mićo, šta je to? Sutra se udar da nemoj u prvo čovku tamo gore. Neta, Mićo, neta, dobro je ono bilo. Ovo je dobro, ovo, ovoliko je... Ne može da se treba sati gore da nemoj u prvo čovku. To je to, evo, ovo i ne možemo dalje, ovo moramo prvo. Jedno da se napravi neki prava noz od platnog noz kusu dana. Ajde, pijaci tjelesu. Pa iđe pešeru, lak su noz. Lađe, moće. Može između nas. Ne, moće. Viki, pazi, kizavoj, Viki. Udo, pa podi, jebo. Što ma fije kao se obezveđenje? Pazi, pazi, kizavoj, ja ti vičem, bre. E, Filipe, Mićo, otvori ti vrata, ljubi. Ne može više vrata. Pa ne može više vrata. Ne može spadaju. Mogu ona druga. Ne mogu spadaju, Mina. O, jebote, brate. Ja gori te da spadaju tvoj. Alo, ima Joz da se spadaju. Ne može spadaju sa lagera. Da, slijepa. Šta smeta, sve to smeta. Kako spadaš po danu? Kako spadaš po danu? Po danu spadaš 15 sati. Ne smije smeta. I ne bi danas lako. Kome raj, ko je ovo? Ko je ovo? Ne, ja hoću očurat trubose čovko, voli me kurat. Filipa, nemoj kurat ko su očinite. Pate i sve što je ovo. Ili uri je baš vati gano. Ne misli, lako moram se. Zaspat ćemo sebi. Nećemo ni zaspati. A Varko, Mina drugačije ne može. Okej, lako može. U curu se jeba, bacao, ja prvi put ne možem. Šta? Niko.
Pala, tako. Ali se ne prijeta da sad bolje skuđe. Ćao. A danas ljubi sviću, ne, a? Gdje da sam ti stigao? Ovi što treba napraviti na svadbi takvo sranje, usadno su živi. Ome čukcu. Čukjela kad ja kad kuću ne. Pred nama je, pred nama je služba. Miki, ajde malo da legnemo. Okani malo. Ajde, sutra možemo Ajde. Evo ja ležem, ja sam Ivan. Ne misli to, nego lezi da spavljamo. Bacije do šest, ajde. Ajde, laku noć. Jelena. Bajs do šest, ljudi, jer on se bude se sati. 4 sata zvoni gore, da inače na vrata spavljamo. Ajde, dobro, ajde da spavljamo. Ovo je drljač. Ovo govno pane se premestio od nas. Neko je čistio šmiju, stavi smo mog jasnika, jebem doma, sumbolo, jebem i tito, jebem mrtvo. Ko? Strasno je dobro, jeste.
Uno, strava da došli. Ajde! Spavanje! Ajde, pusti, ništa ne spava. Pusti sad to, jebi ga cijeli dan s nervozom da vrti, gotovo, kraj priče. Gdje su ove dvije? Ne možda se opet ti sad, ne možda. Raus! Vane, lezi vane! Šta je? Nije u redu, Bora govori, znači raus. Boro, ili je jebi ili je puštaj kraj. Raus! Ili je jebi ili je puštaj. Raus! Sram te bio! Preveli su mi što znači raus! Ajmo, molimo, staj da spavamo! Ajmo, spavamo, ajmo! Idemo, Bokije! Jelena! Izvini joj! Jelena! Poljubio je za laku noć! Ajde! Poljubio je se, poljubio je za laku noć! A kako da kažeš Jeleni, čuti? Izvinjaj se. Poljubi je za laku noć. Reci mu da je poljubi za laku noć. Ne skidaj to, Bane. Ne loži vatru, već je bila prkada. Nije, ja sam prije. Leži, Filipe. Oh, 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 oh. Mare, ledi. Ostavi ih tako, ostavi ih tako. Pa ne može da ih ostavi, smeta nam. Ako je, mrzim. To je to, ne može. Pa eto, tako, dobro je. Ajde sad. Ajde, laku noć. Jelena, molim, dajte da se bavo. Ne boj da je voliš. Ajde. Fićo, ti ti na svoje mjesto. Nemoš skroz, Zorana. Desna smije, leva. Ne, dosta. Ne može skroz. Dobro je. Dana, bleja, brate, boj. E, ljudi, ajmo stvarno spavanju, laku noć! Ajde! Laku noć! Laku noć! Filip, aj molim te, i ti u krevet. Čekaj, bre, Mina, bre, stani. Tišina, laku noć, spavanje! Aleks, najebat ću ti se sutra na svadbi, vidjet ćeš, namjerno ću ti upropasti sve. Marko, ajde, dobro, Mina. Ja ću tebi, Mina! Pusti ga. Mina, pusti ga, ajde. Nemoj više da je čovjek pijen. Čekaj, ajde. Nemoj, Mina, što da ješ. Ne. Rekat će mi pogledati. Neće, ona se zezna, bre. De sme od nas? Ne, bre, ona kaže, ovo će peti to, ajde. Rekat, Mina će fubari da se... Ma zajebava ti se, ajde, bre, Marko, samo da bi legli da spavamo, zajebava ti se. Ajde. Pa, Miki! Šta radi sad ovaj plan ovdje, Saška? Utegaj ga! Nama ne. A? Nama ne, ja sam umrla. Prvo što bude nam spavala. Meni smrde, ali nekako gotivno. Meni miriše. Marko, u krevetu! Ne možemo, Viktorija, pa...
Ja, hoću. Moram prvo da... Da ne možemo zatvoriti. A neću. Slaško, ma ne, ako mi ne mogu otvoriti u dvoje strane, vrata sam. Marko, lego, to je to. Ako dođe. Ajde, Marko. Viktorija, ti ne izgledeš više. Ojebala vas vrata više! Ajde, ovo... Ti meni kusuješ majku i oca! Ajde, ovo je bio pološ jedan! Jo, majka! Šta ti je majmunin? Napadam se da je ovo. Gde si? Evo me, mamuči! Evo, ovo je rekonstrukcija dobrođa. Gde si? Evo me, mamuči! Samo da znate, dao sam me 1000 dinara. Lako noć! Sad ti psuje majku, je li Boro? Su i ludi za spavanje. Boro! Boro, spavaj! Da li jebao me 100 puta za to šta sad? Jebao te pomoću, sinovi, ti da bili sinovi! Kuku, pa ti se dupe za uko! Ljudi, tako razli, što to doželim? Što to bi zdravicu? Ovi ga je! Čuti! Čuti! Samo mi objasni, koji fizikom ja mogu odati da tebe pati u reči? Ako si ti u pet kreve... Ovdje mi je u glavu neko u glavu? Ovo mi glava! Šta ti pruži na zemlju? Šta ti pruži na zemlju? Možda pruži ti na zemlju, spav. Vem čemaš sve, kako spavim, bre. Spavam.
Odakle si došao? Šta ti puši na zadu? Dobre, Riža. Dobre, Riža. Zadruga ti pružila najveće zadovoljstvo. Riža, dobre, Riža. Tišina! Ćutima, sutra vi! Ajde, Jelene, ne znam ću. E, ako ti ustane, polomit će se kod. Idi, lezi, Fičo, ajde. Sa sada... Ne, ti su sutra. Fičo, ovdje je tvoj krevet. Ovdje sam, ajde. Tu su su ovoj... Tu je bitno da je blizu. E, super mi je novo okruženje, hvala Bogu. Ajde, lezi, ne smiri se. Mi smo stavili za. Mi smo stavili na patinu. Odmah, da je učinu praktiku. Da, ba Janjuš, jebi se tamo čujete, ja ovdje. Janjuš! Janjuš, sad ću doći politi. Da, Bogna, crkva, ništa progovorim još. Janjuš! Majke mi, ja. Posljednji, pe, posljednji. Samo sam rekao, šta radiš sutra, idem na svadbu, deka. Majke mi, moja. Evo, čao, čao, čao. Ništa nije smešno. Ništa nije smešno. Čutite, sram vas bilo. Sram vas bilo. Žiža priča, attention please. Žiža, izvolite. Žiža. Žiga. Tišina. Ujutru, ja vas budim, idemo zajedno. Tišina, ko ne ustane ima da bude poliven ledenom vodom. Tako je Žiža. Ajde, ajde, ajde. Ljubim te, jeco. Ajde, molim. Posljednji i preposljednji. A što to znači? Ko se smeje, presušćemo smejanje. Sve to posljednji i preposljednji.
Šta je smešno, ne znam. Žiže i mene. Čuti, Marko! Šta kažeš? Sad ako te polijem ima da se... Žižo! Tišina! Denka, neko žiši, evo, te govna! Miki, evo, moli, kraj spava, ne se baci, ajde, jel, ajde spava, ajde, kraj. Dikla se tašina. Ljudi, nikad se nismo smejali ovo liku. Jelena, dobra, ajde spava. Ajde. Poslije, dipe, poslije. Jeki. Šta ti je zadruga pružila? Miki, od sad spavaš ovdje, nema u rehabilitaciju. Dobro, recimo da su te nekriš, ovdje dosadne bez njega. Jel obeća? Pite ga. Janjušu, ti si, kune se ti, ja te ovdje što daš. Čujem. Više ne loži jebala, to da više te jebala. Dobro, ajde. Posljednji, be posljednji. Mićo. Da. Ja bi nastala mnoge. Ne hoda na gipsu, jebam li ti mate ranjeno da te jebemo.